Evo ga komšija. Mahni komšu. Komšu, mahni malo. A evo je Mišica. Komšija ima jako veliku tremu. Čeka. To je. Mišica se predomišlja. Komša je u velikoj neizvesnosti. Snimam komša. Mišica trenutno trenira živce. Stoje bre. Stoje. Ha? I tu je bre, stoje onda gore. Da, da, Mišica se dvoumi izgleda. Jako. I evo, polazi. Evo, polazi. Gura ju je. I smeje se. Videla je komšu. Jao, jao. Komšija. A? Makni jednom. I evo je. I lazi. Boga mi, ova je spremna za udavanje. Spremna za udavanje. Evo ga i komšija. Ove i komšija. Sad će da vidimo da li klekni komšo. Klekni komšo. Ajde me, devojčice, snajke! Nemoj da se dvoumiš!
Nemoj da plačete. Komšo, pa maknite jedan put.